znači živ čovjek pečen, ne, ne, tu stvarno to je. Ne znam koji je lepši. Balkanska daska. Prolećni rižoto. Ajme preporuči mi nešto. Šta voliš, piletinu? Piletinu. 4250 dinara. Malinu, amarenu, jajda. Bukvalno izbacio celu kokošku iz... Ja, prelepo. Kuvenu nogu. Bar nije na meniju, Lea, te da te bude sramota. Ono deluje lej, tako na Bali, ono kad smo bili se... Devet. Mi ćemo sad napiti punjeno je sa slaninom. Ihrana Nikola Cirevic, katastrofa. Hello ljudi, dobrodošli svi u najnoviji video i najjači serijal na našem kanalu, a u pitanju je šta? Deraš se, probavanje hrane, znači ja sam naravno instalirao svoj objekat za gušanje Lea Stanković, pročišćivač vazduha. Katastrofa, mogu da kažem preko koga da kupuju? Može. Uvali smo sponzor emisije. Neko moje drugarice Milice Puzović, molim vas da kupujete Puzovice va, hvala ti. Molimo da se svi sponzori javljaju, da bi smo molili da nastavimo ovaj serijal, pošto stvara za ovako snimanje više ne... Slušala si baš. Stvarno. Nigde stomaka. Znaš od čega? Od čega? Jo, stvarno. Inače, lejce, naša... Pa nisam ti rekla od čega? Od čega? Od... Kaki lepe serijal, to se redovno da radiš, redovno. Ljudi kad se... U svakom slučaju stigli smo u Šabac i prvi restoran u koji smo došli je... Vašar, Šabac. Mali Vrabac. Mali Vrabac. Kao što možete vidjeti. Nije Mali Vrabac. Mali Balkan. Ona ne zna ni gde je došla. Ona mi je tako sa uzdanjem rekla. Mali Vrabac. Ja sam gleda, mislim, Mali Vrabac. I restoran se zove Mali Balkan. Ančika ga je naravno našla i moram samo da kažem da... Da se Lea toliko dere da su ljudi... Kada je gledala je bilo upućena da ovo izgleda kao da košta 1.000.000 evra. Pošto kola koje su parkirane ovde nema ispod 200.000 evra. Prolazi preko 206. Ali mi... Samo jedan jedini to dosta. To je to. Idemo odmah u restoran da možemo da počnemo. Da počnemo da ocenjamo. Ocenjamo se. Ajmo ljudi. E, kako je? Samo moment. Svi ga znaju, daj se nadam da ćemo dobiti nešto za džabe ili bar neki popus, pošto ga znaju. Ćao, vidimo se, brate. Dobit neki popus, samo bitan ovdje. On je milijarder. Dobijemo popus neki. A on je Zmitovic. Samo neko ti ručak kad je milijarder. On je Zmitovic, on je Šabac. Oće nam platiti ručak. Ja, kako je, vidiš ti? E, džubre, jedno sredljivo i stekovirano. Otvrni, ona je postala ova. Sad ćemo otvoriti meni. Meni. Ajde, slučajno. Nećemo jesti doručak, to je jeftino. Idemo na specijalitete sa roštilja. Znači, živ čovjek pečen, ne, ne, to stvarno to je. Možda im preporučite, to će biti najkraje. Gde sam vidjela da nude i... Ja mislim, opolio mi ti nešto, ja. Uplaši me, uh. Gde sam vidjela da nude i nešto kuvanu nogu. Kuvanu nogu? Može. Konobar nije na meniju, Lea, te da te bude sramota. Konobar, sladak. Prestani da muvaš čovjek. Stvarno me polio. Na koga te to postoji? A? Da mi ti kosicu. Ja znam šta ću da jedem. Znaš? Pa da mi što prije došao. Šarmirao te već. Oporio te s nogu. Ima neka pasta koja mi deluje. Wow. Il caladont. E. Zdravo. Zdravo. Pa gledaj. U posljednji vreme od svih dobija tu mnogu kuvanu. Smeja mi se. Da smo mu rekli tri puta zdravo. Nisam htjela što kažem zdravo, zbunjila sam. Evo, pocrvenjala sam sad. Leskovački uštipci. Htjela sam da mu kažem kao, izvinite kao možemo da naručim, ali sam se zbunjila. Aha. Ajme preporuči mi nešto. Šta voliš, piletinu? Piletinu, piletinu. Punjeni pileći, medaljoni, bešamel, sosu, šunka, kačkavalj. Može, ti si mi kriv. Inače, ona je pitala da li si ti na meni i šta si u horoskopu. Ja sam devica. Ja, devica. Ona ovam, kao vatrena ludnica. Voli te neke ekspedicije, ma luda je. Gledajte, koncentriši se. Evo ovako, da te pitam, ova pašta prva, ricota, parolo, kako se sa čime? Slajenica, da voliš crveni sos. Ona je vegan. Lepak je pesto u krem sosu, sosom posiljka, komadići, bjelog mesa, biber. Ne može bjelog mesa, ne ide mesa. Ima neka pasta da ne bude bez mesa, da bude bez mesa. Nema nijen. Tu pesto, a može bez. Može, može. Ali ga je, veruj mi, pesto. Hoću tu pastu i hoćemo da uzmemo neko predjelo kao čisto. Češ neke špagete, tagliatelle. Špageti neke špagete. Hoćemo da uzmemo neko predjelo kao čisto. Mušnice, sir, ajma. Uopće, može to, da, ja jedem sve. To je malo, nešto kao na početak. To, i što nam donesete ono, odmah ćemo da gotovo. Hvala, divni ste. Može to. Ja bi samo krastavac salat. Samo krastavac salat. Samo krastavac, da. Veliki pozdrav za Stefana Konobara. A, videla si mu da se zove Stefan. Mali Vrabac. Balkan mali. Mali Balkan, jako fin dečko, sladak. I, ne, sad mi cijekaš, ali, desetka za čoveka. Kako je preporučio, Stefan? Ti piješ moje. I on se zvonio, jesi ti zvonio zbog Stefana?
ovako, odme i cale, čim je rekao šta želeš piletina, odiš ovo, izgledam. Ti ovo. Za tebe da izbacimo piletinu. Znači, bukvalno izbacio celu kokošku iz Lejinog obroka, znači, nema klanja danas. Meni je on. Jest, znači, pa, šta te, da li pogled je osvojio tebe? Osvojila me njegova brzina, odustesređenost. Fiksna proteza, ističe mi. Da. Plave okice. Mm-hmm. I to što je bio vrlo direktan. Direktan. I otvoren. Hoćeš da pređemo na stvar, a ne mogu zbog mene. Ajde jednom kao da ne smemo šta nama serijal, da bi dečko meni mogao otvoreno da priđe, može to? Ja ću ga odmah pitati da li je zauzet, da li je kaparistan, da li ima decu, godine, te godine zanimljaju. To me ne znam. Na godinu samo broj. Pa jel moguće da si prvo njemu donela, meni ništa. Hvala ti puno. Ti si rekla samo krastavacu. Da. Samo ste rekli jednu krastavacu. Jednu da, ne gusti. Jesi zauzet? Nisam. Nisi slobodan? Jesam, jesam. Jesi i zauzet? Pa jel jesi mi? Nisam. A godine kako ti? Devojka ili ja? Pa ti? 2003. 2003. Nikad ne smo rekli. Meni deluje tipa kao da si 23. Ona 23 sad napunila. Ovo. Ona nije, jebi ga zauze. Ta može posle snimanja. Ja sam u šoku. Ti pa u šoku. Možda bih ipak bila za 2003. kao nekako. Bila bi s njim, bravo. Nije, krastavac mi ne deluje lepo. Kažu mi je lepa i Gledajte, osjetim da mi riše zavrča. A ne znam kakav je u... Kakav je u ustima. Lep krastavac, ali samo ne volim kada krastavac neko seče kao flis papir. Krastavac ocena 8 od 10, zbog flis papira sečenja. Ti daj ocenu. Čista 10, ja volim krastavac mnogo i uvek ga naručujem da bi mogu da ocrnim restoran. Inače ne volim. Ove, ne volim. Neću uopće da slušati. Ja. Tako da, iskreno ljudi, jedna desetka za krastavac i mnogo prvi put da je muška osoba u ovom serijalu konobar da je ovako pristupio tebi i da je osetio potrebu da ti smuva. Uživo. Dečko ima devojku, nemoj napraviti mu problem. Nije, pa je slobodna ona. Slobodna ona. Ljudi, ovako je rekao. Slobodna ona. Ne. Šalim na stranu, prefin dečko, preljubati su u lokalu generalno i meni se sviđa ovdje jako atmosfera, iskreno. Ljudi krasno da spojim. Hvala! Puno. Ja, prelepo. Znači, da li je zahvana životinja sveža? Ja ću rukom. Zlati borac. On je domaći. Jebu me dan, kad sam ovo uradila. Duve, dele, duve. Gulim je usta. Želudan mi je to krenuo sad. Ti pa prelep. Prelep pogled, 9. Kajmak ocena. Prelep kajmak. Zlatni bor. Kajmak je toliko lep. Prelep. Ocena. 10. Ne, čista 10. Čista 10, bravo Stefane. Bravo Stefane, oduševio se prvo izgledom, drugo šarmom, treće sad sve preporučio. Bravo. Čista desetka. Uvijek mi se postidela. Sada glavno jelo, šta ćete reći? Čekamo glavno jelo. Ona, ta Lea, nemoj se spuštati, sad spuštaš sve, vidi bravo. Jao, malo kao palo sa ramena, kao spontano. Jao, Bože, stvarno da dečko raskida s devojkom kod tebe. Hoćeš me poslušati, stavio sam ti pene umjesto špageti. Dobro, će lepše prva liga. Ja tebe sve te slušam, nije nikakva. Da samo Tanjilić, da tu gledam. Komentariš da sve vreme. Sve vreme da si pedantan i kako si divan. Oni bi mi sam promenio. Šta kažeš ti? Ćemo za malo danu izvoli. Hvala ti puno. Hvala ti puno, bre. I sve čaše svi smo pili. Ću da probaš ti. Volim ja njenu uvek da zavirim. Ću da vam ostavim ovaj uštipka, a? Mom, da. Ostavim. Da, da. Ne, lepinice. Vas smo da pijem, uživajte još jedan. Hvala ti puno srce. Prelep sos. Sve možda ti premomislila. Ne mogu ništa. Ne, Mila. Nećeš ništa, Mico. Iskreno, jako je kulio, prosit ćemo ovo što mi je sam svojevoljno zamenio. Svoje. Kida. Jo, kida pasa. Jo. Deset je čisto. Daj, zato što je prvi restoran, ali sve, baš preporuku. Znači, nije dešava se da prvi ne bude 10. Meni je ovo stvarno milion. Toliko kremasta... Znači, ako ste iz Šapca ili nego u blizini, malo brdo. Malo brdo, mali Balkan. Mali Balkan, malo brdo. Nikad nećemo naši ime restorana, mali Balkan. Obavezno da dođete, ako imate decu, ima igronice i nagulju i unutra. I unutra. Imaju aparate za kockanje, šanse, nema. Vidim nešto sijao unutra, ja mislim aparat.
Ti si probao piletinu? Ne, no, mi ga je dobro. Prelepo. Pa se sviđa. Čista desetka. Medeljone smiješ, ne smiješ da probaš. Ma i one... Probaću ja medeljone. Ti da probaš. Ja, ajde da vidimo. A evo ti, evo. Premijerno za video. Mrtvo pile, kako ti je? Lepo je. Nije sad nešto što bi naručivala. Probutala sam na... Nije, osjetila si pile, da. Lepo, iskreno, sve okej. Okay. 10. 10? Znači, možda se vratiš sad da jedeš mesaž kada budeš? Pa ne bih jela, ali sos mi je lepo, to sve mi je lepo. Punjeno je sa slaninom. Punjeno... Ovo je bila ekskluziva za video, 1.200.000 za 10. Mm. Da lepo. Zanosi se ja. Izjavio je konobar da se snijem za onaj fancy. Ja od šoka prosula. Sve je so, sve. Hvala. Sve po meni prosula. Leh krmat. Ajmo. Ajmo da idemo. Ljudi stvar. Stvarno snima. Ajmo. Ljudi, završili smo sa prvim restoranom koji je zaista bio genijalan. Sele, vrati se. Ajmo uslovno. 10. Brzina. 10. 10. Cena. 10. Preporučivanje, to nam je novo. Račun bio 4250 dinara. Za salatu, predjelo i dva glavne jela. Mislim, stvarno odlična je bila cena, a sve je bilo obimno. Ja na kraju pasu nisam cijelu pojela, ostala mi bukvalno pola. I sad smo došli da se zasladimo. Gde? U Sweet House, Sweet Heroes. Ovo je druga lokacija koju imamo po redu u Šapcu. Ovo mjesto jako ljudi hvale. Kažu da su kolači genijalni, inače imaju torte u izbogu. Torte, vidimo, bukvalno siroporska torta. Jo, ova slova. Ovo nije torta. Vidi, ne, ima svašta ovdje kao. Bravo, slova. Punjamo se, nismo se najavili, žena srdačno nas dočekala. Imate materiju. Ćao! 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 Bolje da budemo unutra da bi mogli da izaberem, vidi kako lepo izgleda. Kolač mus malina. Ja ću u kolač malina. A ko te pita? Mus malina. Ti? Nešto, šta preporuči. Ja bi da mi se preporuči. Voli bi da nam neko preporuči kolač. Slačko. Čokolaj. Kinder nam date malinu, amarenu, jajca, ali još neki? Još neki. Hoćeš tu Monalizu što nam. Monalizu hoću. A gde je Monaliza naslikana? Torte Monaliza. Aha. Prelepost, bukvalno. Ne znam koji je lepši. Kolači su stigli. Ona kako kaže kolači. Svi u nas. Svi. Kolači su nam stigli i idemo, neka cijel Šabac gleda u nas, evo ga cele. Joj, krmačo. Vreme da ja tebi pravim neprijatne situacije, malo pre si ti meni, jel tako? Tako je. Tako je. Prvo da probamo ovaj kao mus malina. Hoćemo u isto vreme sve probati, ajde. Da. Još taj čusto ja pojela jebam. Milo je. Jako mi liže nešto. Znaš šta mi liče? Malina mi je ružna. A ja božem. Onaj sladoled. Marina mi ta ruža, ne znam. Lepo mi je. Ajmo ovo. Ovo mi je lepo. Lepo. Šta je ovo beše? Ovo je sa rumom. Lepo. Ovdje rumima. I ajmo ovo. Najlepši del, krmačo. Najlepše. Ne, meni ovaj najlepši. Odmah ćemo se zameniti. Koliko ti hvala, koliko te volim. Ana, oprostit ćeš mi, ali... Jako, koja malost. Bukavno nas snimaju ljudi, ne shvatiš ovi napred. Lepo. Ovako, finalne ocene. 10, 9, 8, 8. Bila sam iskrena. Ljubaznost ocenim milion. Nije milion. Zašto nije milion? Ne, me snimate, molim vas. A dobro, ta druga jeste. 8. To jeste, ta jeste. 8. Evo nekad neko krene da takav komentar, a tipa kamera je sve vrijeme u nama, i bukvalno se niko ne, i nikog ne snimamo, nikad, to mora se znati. Da, bukvalno. Stvarno su devojke, predobre su devojke, ako su nas lepo dočekale, samo... Devojka koja radi za sladoledom ovdje napolju, prefina. Prefina i devojka koja nas je dočekala u lokalu, bukvalno milioni. Milioni? Da, samo ta jedna, ta što stala na kasi. A, nemojte mene da snimate, bukvalno nekako ti. Znači ovako, ja. Ajde. A nisam probao ančekin. Ajde, probaj. Pa žao mi da ti. Ajde, ne poliraj se, sad on kao hoće da ga moliš da proba. Ajde. Ajde. Ti džubrele, stvarno si godna jedna od žene, vidiš ti. Baš i malo uzao. 10, 10, 9, 8. Sve suprotno od mene. Brzina, brzina 10. 10, kad dok sam učio do WC-a, ja sam izdobio.
vi razumete da je tipa sredina maja meseca, da ćemo mi biti dve najdeblje stoke ikada koje će danas otići u pet restorana da jedu i poješće pune porcije. A što nekoga od svega mi pojedemo sad, sve više, pre nismo jeli, sad? Raširio se želudac. Jeste. I ljudi, htela sam samo da vam kažem, pošto Cale više ne želi da snima za serijal, to je malo pre rekao, svađi smo. 2000 dinara je ukupno bilo, koliko smo imali kolača? 4? 5. 5, ne, 4 ili 5 kolača smo imali. 5, može. Nisam evo, mi sigura, znači, u svakom slučaju, sva pića, oni kolači koje ste videli su bili 2000 dinara. Koga boli uvoz za kolače? Ljudi, apsolutno su divni u Šapcu, kao što možete da vidite. Meetup smo imali, ljudi nas prevole, to sam shvatio baš. A meni malo više, to sam nisam shvatila. Jeste, su deca, upravo si. Nisu deca, jesi vidio koliko su inače visoki ljudi visoki, u Šapcu? Visoki, zato što jesi vidio, tipa svaka osoba koja je stala pred mene je ovako, može slika, tako sam i gledala. Može slika. Tako da ljudi moji, iskreno da vam kažemo, Šabac je prelep. Prelep grad. Jesi ovdje prvi put, Lejci? Ljudi, prvi put. Prvi put si, Leja, u Šapcu, prvi put. Nikad nisi bila. Cale, Cale official je ovde. 1 million followers. I to. Da, Cale. I to. Hoćeš ti napraviti neprijatnu situaciju, zažalit ćeš dan kad si mi ovo uradio. Hoćeš da se takmičimo? Ajde. Ajde. Ko će biti neprijatniji? Lea, ne gledaj u čoveka s detetom. Stigli smo u treći restoran za danas. Cale je već krenuo putem svile. Ajde, kao da ga si mi kao ti kao hodaš kao zvijezda i kao kolone. Pepe, edo. Koko, da, čujem uvek i zaleđe ja. Za mnom stalno prašina se diže. Prelepo. Tilija se zove. Ovo je restoran. Oni već se ja. Od svega toga. Da li smo se jednom u životu normalno ponašali na nekom elitnom mestu? Ne. Za nas su zaista samo vašari i pijace. Kad čeknemo na pijacu. Petro, baci onaj sad deo kad Cale klekne na pijacu. Kada bravo, majstore! Trebamo! Dobcare! Dobcare! Ovo apartman. Samo delo je lej, tako na Bali, ono kad smo bili, seti se ovoga, tu su bili tu lije. Jo, kad smo bili na Bali, ti se sećaš, tad smo se družili još. Ovo je sad više honorarno naše. Bo za pare. Za pare bi i dušu padao. Ajde, iskreno, reci samo da si zadovoljan time koliko ti plaćam. Šta kažeš? Da si zadovoljan time koliko ti plaćam. Prezadovoljan sam, iskreno, sa njenom platom ja bukvalno živim ga na maks, 3 meseca. Galantnog života. To sam htjela da čujem, sad da čekam u honorar, mislim, ne kaže da se čovjek neka. Može ledeni čaj neki. Jel to vaš onako domaći ili ono nije, nije, u flašici, brasko u flašici. I daći jednu malu vodu, eto, pored toga. Ajde. Prvo duva vetar razneće nas, mislim... Ajde, mi dostajdemo. Ajde, a unutra ima muzik? Da. Ajde, oćemo, da, hvala ti puno. Nikola se zoveš. E. Jesi oženjen, nisi? Nisi, 20 godina. 20 godina, ona 23. 20 godina, jer što je ovo danas? Ona se tamo onako isprima što se čovjek kaže i ona sve mlađa od nje. Volim mlađu. Ti si ga čuli, što si rekao prema što ja počela da se snima? Rekao si prekini da muvaš u ljudi. Muva, inače, ljude na radnom mestu, momci kreću ovako, razumiju ovako. Ja kažem... Znate koliko sladak Nikola se zove, videla sam na početci, kaže on, ja sve vrijeme ovako u tišini govorim, jako bi smanjili muziku zbog videa. Čovjek dolazi, donosi piće i kaže, jel hoćete da smanjimo muziku oko smeta? Jako me, šta misliš? Aman, stop, aban! Šta je u horoskopu, šta misliš? Ona... Jo, rak. Devic. I ja mislim devica. Možda bik. Šta ti hoćeš? Pa dobro, nikad mi nikad no, nikad mi ništa nije. Ajde da neće jelo nikad nije. Kako se spuni, kako smo se stila nije jelo. Jesi idela, a ti sebe se namještaš, da. Ariel batila oko, rovca baca, kod su sirenice. I on 20 godina ljudi oko, nemam se izla starije, sva ne izla starije. Jes, jes, ja isto mislim. I visok, vidi kako. Visok, vidi koliki je. Je, bote koliki je. Ogroman. Moju zgaricu leju zanima šta si porasko tu. Ovan, ona. Jasno! Inače imaš jedno pitanje za tebe, da li slučajno imaš lek za glavu? Neki je... E tako, ništa ti. Ovan, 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 Nikola, Lea. Plave oči. Ja nisam uz oči još došla. Nisam mu da, gde mu gledaš? Pa, toliko visok nisam mu još došla. Aaa, znači tu našli ste se na centru. Lejce, znači tvoj pokud. Ma, sedi to da ja kad sedim, ja sam u topu. Znači, molim te samo, Petri u editu stavi nekog čoveka i lej im pogled gde to tačno ide. Da u pupak. Balkanska daska. Prolećni rižoto. Tilala
tortilja. Mini burgeri. Bursketi. Sketi, kretijeno. Queso dilao. Joj, ne znam. Plata sireva. Plata sireva. Hoćemo? Hoću platu sireva. Koliko? 2000 dinara samo plata sireva? Nije ništa, ne. Žalim se, uzet ćemo platu sireva. Uzit ćemo platu sireva. 1550 dinara, a skupi su baš. Hoćeš li jedeš, Ana? Nju samo boli glava. Da, da ti znači... kažem, možda bi trebalo da pojede da bi uvijek delala. Biletina Bonati. Bonita. On sve je pogrešan čitav. Čuretina Parla. Sad kad Nikolica dođe pa ću mi poručiti od njega sve. Ja... Evo, kaže drugarica... Niko da ti već došao, možda mi da poručimo od tebe. Od tebe. Hoćemo ovako jednu... Ima plave, ili imaš plave oči? Zelena. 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 A, menja isto uzbuđenja. Lea kontroliš. Bože, budala, izvini, molim te, nije ovakva inače. Nego ona tako isto se menja, vidim da. Molim te, nadam se. Jedna plata sireva. To je prvo, drugo. Ajde, sada šta bi ti... Da mi preporučiš nešto, neko mesto, piletinu. Piletinu, možda tam gore, piletinu. Može, šta će? Piletinu u belom krem sosu, džumbira i belog luka. Ili piletinu bonitu, koja je malo manja porcija. E, manja, da. Pilet, mozzarella i paradajz. To hoću, to, to. I brokoli, sada da kažem, može. Brokoli ti ćeš prisati. Neću brokoli. Što brokoli možeš baći? Začinj krompir, krompir, maslo toga. Začinj krompir, ja ću jesu. A ti ćeš, da. I meni prolećni rižoto jedan. Ona kad se... Hoćeš vila da ti servira? E, izvini Nikola, molim te zbog neprijatnosti. Ona je luda, baš, stvarno nisi normalna. Baš nam, nemaš čoveka na radnom mjestu. Nisi ga ni pitala da li je... Pitao si ti da li nije oženjen i nema nikakve... A ne znam da li ima devojku, to nije pitala. Treba da stane pre njega ti kako bismo izgledali kao... E, kao ti ustani dođeš do WC-a sad kad dođe. Plata sireva, skuplje nego sve što... A ti kao spontano snimi, kad ja kao ustanem dok on tu stoji, to da... Kao namješaš haljinicu. Da, da, i kao pokažeš kao... Nikola, molim ti, nešto mi spalo, možeš da... Lea! Lea na tatni servirana kao dezert. Ja kao, Nikola... I onda posle ljudi mene hejtuju. Ali nije ti praviš, ja sam čutala, riječ nisam rekao kad smo ošli neko pacila si oko na Nikola, a čoveka nisam pogledala. Sad će Nikolica da to odi. E, krećem na drami. U svakom video mora postojati ovaj, tad kažem story, ne story, nego scena. Iskreno čekam, brate. Prvo, sad naručio sam predjelom. A koliko čekaš? Plata sireva, cale, mislim, ma šta sad radi, jel... Serviraju ti sireve, seku ih lepo. Mislim, realno čekamo, već je sigurno prošlo 15 minuta, mi dalje sireve nisam. No, čekaj, prošlo 5 minuta, streljajte me. A sad pre dve minute rekla, mi verujete da ne mogu da jedem? Ne, ne mogu da jedem, ali to ne da ću da ne čekam. Neće sad biti u pozonu, pošto nisam gladna, mi možemo da čekamo. Ne možemo, znači hoću da kad sam naručila da mi stigne brzo i predio. A ti bi da ti niđa obleće. A vidi, vidi kako je dobro sa decom. To volim. Ljudi, kako si igra sa decom, stvarno, svi bila bi niđa. I bebi nosi. Polu prazno. Pa trenutno ličiš na morža debelo. Niko. Ne laži, svi su tamo, nego ne vidiš. Niko, ne sedi sam u jedno sto tamo. Svi su ti tamo, ne vidiš. Sada u koji sam preletala jer nisam čela da snijem ljude. Aha, da, to ću morati da... Wow, sve lepe. Inače i dalje sam solo, svi rekli. E, ljudi, ovako, sada je solo, sad jako pitno. Tražimo mu devojku, hitno je. Čekaj da se namesti kao. Ajde. Hitno je, stvarno mu tražimo devojku, sad je već alarmantna situacija. Pijem viski sledno. Duplo mi daj. Tražimo devojku, koje godište od prilike, su bitne godine? Godine su samo broj. Horoskopski znak je bitan? Bitan, samo da nije devica, molim još. Što? Znači ćemo se klati, ja ne mogu s devicama. Dobro. Ne mogu devicama. Još nešto li imaš bitno? Jako mi bitna kosa, da ima prelepu dugačku kosu. Znači kao ja. Znači prelepu dugačku kosu da ima. Dobro. Da je nekako tako nasmijana, nekako... Znači, neka devojka... Barbara crvena. Neka devojka koja liči na mene sve u svemu, ja nikada ne bila sa Caletom, možda ne možda preboli, ali prebolit ćemo uz pravu devojku. Uvaj će cijel život ako tako treba. Ljudi, pišite u komentarima, u direktu, na mail, gde god želite. Da li nas vidite zajedno? Ne vidite nas zajedno, ljudi. Jao, hvala. Možda vam kažete samo koji sir, jel znate? Dimljani sir, kozi sir, ovo je običan sir i ovo je mozzarella. Hvala. Hvala ti puno. Lepo. Sada moram da bi ja.
Šta znači običan sir? I ovo nije mozarela, kao prvo je. Ovo je džem. Što se bezobrazno znači? A ovo što je feta. Pa samo tražite mani po čoveku. Prvo si ga smuvala, sad... Feta. Pozvam bezobrazno. Običan sir. Nikola minus ga gulja. Možda kao trafi. Da. Ili oni Edam. Gauda. Gauda. Rod. Baš u predstavljaju sirevi isto. Nikad što sirevi. Znači u Kragujevcu kad ćemo učiti na prvom rašu. E, ovo je lep. Čekaj. Prvi lep. Ovo je stvarno dimljen, lep. Ovo je 1, 2, 3, 4, 4 lep. Šta je isto? Ovo je kozi. Ja volim kod sir, ovo je grozno. Malo me glava boli, 30 sekund. Sad skajma. Sada da probam čeri. Taj kajmak bez kusa. To mas činsko da jedemo. Tako mam, jel da? Odra. Biću iskrena jer nažalost moram ovo ukupno ocene 3 od 10, ali stvarno. Vlada siriva katastrofalno. Šta ti je? Nije mi dobro da ga imate. Odvratno je kaj. Znači, da smo podmazali lanac u principu. Ja ti kažem ko sinjska mast. Ali gazda treba da zna kako se posjeti. Sad će leta. Ti kažem da usuri. A gazda nabildovana, bebeo kad mi ustane, kad mi kaže što si rekla, ja kažem, ma ništa u dobu pa si. Ma za kontenta. No, možda to nisam izgleda. Ovo je stvarno lep, red, čalaš. To je, ali trojka. Ukupno ovo, tri. Piće nam je kao na račun kuće. A piće inače imamo, znate šta, jednu mačvariju. Jedan ajst. I česu. On je. Da ne ispune, da ne da manje, da piju, pa sama je birala vodu sa česima. Ja pijem Jack Daniels. E, pošto na račun kuće uporučio. Šalno strano, i brzina im je do sada iskreno 5. A Nikola ocena? Smanjio mi se sad, otkada je rekao običan sir. Više, ono što je sam pričala, 10 deca, brak, ništa. Ja vidi pozdravlja se sa drugaricom. Još mi varam. Ništa od Nikola. Iskreno, Nikola, sirevi su katastrofa. Stvarno su ružni sirevi. Ja moram iskreno. Mi ocenjujemo hranu. Da nego kad imaš kameru lepo reci niđi da znaš, to što se ložiš na čoveku koji je u vezi trenutno, sam tebi. Ovo je moje. To je moje. To je prolećni rižoto. E, moje obećava, hvala ti Bogu. Ispraće mi. Iskreno velika porcija, to moram da prokomentarišem. Nema proleća, mogu proleće probati. Ja bi lenjak. Vreo, e? Odmah ću dati tužno mišljenje za lejno. Kao da su mi onaj uporni paradajz polili i stavili ribu. I to je to. I polili i ovako, i ovako dođu. To je nikdo mi kuvali, pirina, znaš koliko mi krska podobima. To je zbog proteze, to nisam ono. Pet. Hvala. Hvala, što je opet najlepše. Ogromno, obilna je moja porcija, iskreno, ali bez ukusna. Nije mi za preporuku. Nije ni meni ovaj istoran za preporuku. Jeste lepo izgleda napolje, lepo izgleda. Jako lepo da se slikate, da popijete piće. Fini su ljudi koji rade, ali iskreno i čeka se i hrana nije ukusna. Iskreno. Lepo. Sada ćemo pustiti Janu da jedinjena porcija, naravno. Najlepša. Ali pa da dajete komentarite kako je malo, iskreno. S polja gledac, unutra jadac. E pa, ovako, moramo uspud da pričamo, Tale kaže glupo mu je ispred. Kuban račun je bio 2830 dinara, ja sam se iskreno začudila i bilo u fazonu kako What's tako this? Malo, da. Jer smo stvarno naručili sireve, one i tri glavna jela. Da. Oni nam
carevi, stvarno, nismo platili sireve, ni piće. Preterale zato što sile. Nismo bili zadovoljni sirevima, hvala im iskreno. Mislim, sirevi stvarno nisu ispunili naše očekivanja, nemojte da mislite ništa da smo mi to namerno, stvarno nije bilo lepo. Ali ovo je velika pohvala kada neko prihvati svoju grešku da. I želi da napreduje. Znači, mi ne kažemo da bi restoran za sljedeći put kad dođemo neće biti genijal. Restoran je prelep, oni... ali hrana, mislim, stvarno za moj ukus možda neko voli tako, ja ne volim. Dođite, proverite pa procenite sami, mi bez dlake na jeziku suda. Tako je. Ljubimo vas ljudi i veliki pozdrav za sve ljude, stvarno su ozbiljni carevi. Jeste, i pozdrav za Niču i dalje, iako zove sir, obični sir. Što si bez dobra, Dalea? Stigli smo ispred najnovijeg i četvrtog restorana za danas, u pitanju restoran Grupa. Gde bežiš? Grupa. Ne znam šta je njegovo, što si postalo kao blan, sramota, ne kapiram. Jel više para treba da ti dam, reci, otvoreno? Više. Koliko još? Da, možda malo više sad. Bala sam te. Mi ga vodim u kešu. Kešu viš govorim. Tako da, ulazimo sada unutra, inače mi restoran deluje jako fancy. Le, jako bitan ulazak danas, snimi. I sreće da se vidi na kaljima. Wow. Limun i pomoranđa, može jednu i drugu, sve. A ja ti sada znaš... Prvo da uzmeš piće, pa onda iz pristojnosti. Piće, ja ću vodu jednu, samo malo. Ja ništa. Ni vodu neću. Ni vodu. Ništa, dobro. Puno je svega što bi se... Pauzi između restorana je 30 sekundi. Ja vam se kunem, nisam ni stvario. Da, navikli ste da kad sijemo u Beogradu dok se odvezemo od tačke A tačke B. Ovdje je pulska kuća sve preblizu, sve možete peške, a inače parking... Vetar ako duva, vi ćete lako da se odbacite do mesta, od mesta do mesta. Da, i sada tačno se vetar pogurao. Kolači i torte. Ima domaće paste sve. E, ovdje smo već rekli pice da su popularne. Ovdje su pice, sad ću ja pitati gospodina, ne pišemo ni da ima. Čemo tu pice da uzmemo neku cale, a? Da podelimo jednu, ajde. Pa margarita. Malo glupo kao, jednu kao da podelimo. Koktel. Bravo. Koje nam čovjek preporuči. Mi smo čuli da ovdje kod vas ima neki kokteli lepi, jel to... Da preporučite neke koktele, mislim... Može bi da... Sex on the beach. Sva je u tom vibe-u, bravo, dobro si procenio. Sex on the beach, ti... Pa nešto, meni, propast života ako imate. Andrija ćeš nigra. Sex on the beach. Da se malo opet. Koja bi neki sladak da bude? Nema. Ima sad sve. Blue Lagoon, jel ima? Ima blavu. Pa jaš Blue Lagoon. I margaritu ćemo jednu uzeti. Pizzu sad. Ta vam je najpoznatija pizza ovdje, jel da? Ta nam je najpoznatija. Da, dobro. Gledao se real što možda. Možda treba da vam preporučim. Jako bi treba. Ali ne, mi pijem. Nije mi preporučio, ja uzao Blue Lagoon, napit ću se koktele. Ej, da, nije znao baš šta li to preporučio koktel, ali mi sve standardne koktele. Ovo mesto koje neće poznati po pici i koktelima, to jako... I mumla, mumla, ovako dođe. Meni je kulik. A, pa te. To treba, koji ćeš? Aha, to. Neki je patica, ne moj tip, ali okej. Ja kažem, sladak koktel, on... Znaš ono kao... Kako ti pečeš, mata svoj sladak koktel. Bukvalo to, ljudi, verujte mi. Ali ga nije tako pomenuo. Nisam ga. Da, nije ono nefokusirano na posao, plus kog kuća. Ja pišem. Znači plus, ovako je bukvalo rekao. Pogledaj me. Ja vidite, držim kameru sa dve ruke da mi cara ne kritikuje da si se... To je samo ja to nisam rekla, ja sam bila zadovoljna. Samo kad smo napolju drugarice. Sljedeća pijaca je naša Ana. Nije, sljedeći video moramo smisliti. Nadam se da nisu jaki. Ja kažem, nisam izdelita. Moje dini... Beljak! Gadilo. Ajde da provamo. Aj živeli. Aj živeli. Aj muka. Realet je moj. Toliko me ovo pošto... Moj će ti se baš svidjeti, probaj. Jel gorak? Ne. Moj deset. Kunem ti se, Ana, u život svoj projek. Ne laži, to sad nakon. Toliko je jak. Ne. Toliko je jak. Ne, ne. Moje savršenstvo. Iste čaše si... Mi ćemo sad napiti, ti znaš kad se ja napijem za tvoj rođen kako bi bilo. Moći da vozi kući. Andrija! Sa bolom u glavi! Koji će glava do tada? Kenula puta bebom! To nije ljuba bebom! Prepadam me. Pica nam je stigla. Što ste uživali u hotelu, ja mislim o hotelu. Treba da te hranim ili... A vi patate, bar. To gosti kad te gledaju. Sreća.
Jo, evo ti. Kakva ti je pizza, Lea? Kida. Testo kida. Pa je normalno da se kida. Baš dobro, evo prisaći. Iskreno, jako, jako, baš ono italijansko testo. Italijansko? Lepo. 10. Čekanje, koliko ti je? 5. Čekali smo iskreno. Baš smo čekali, s obzirom Petice, da je mala pizza. Čekanje, da, mala je pizza. Porcija, veličina, to je sad nismo ocenjivali, nova rubrika. Veličina istra mala je pizza. Znači, mala, srednja, velika, tako ćemo ocenjivati. Da. To će nam biti za to. Ali konobar je prefin, konobar je 10 meni. Danas su mi svi bili jako, jako ljubazni. Ja, samo nešto, nemojte da se snimate, nemojte da mene da snimate. A dobro, se smeškala, onako, da. Sarkastično. I ona je bila, za ostale, kako znaju nekada da budu, ona je bila top. Nemoj samo mene da snimaš. Ovaj čovjek isto top, jedino mi je u ovom restoranu Brzina, ima nižu ocenu, ali ambijent, koliko je lepo, sve prelepo, estetično. Kada tipa sedimo, ne znam, ono, u pravu nekom restoranu, tako mi. To. Znaš on kada se utari u pizduma? Prelepo mi je, i koktel mi je prelep, bukvalno. Uf, si ubojila, baš. Lepi će ti piti u pacu. Nešto znači da i jedi to pojela. Ovim dijelom. Moramo da kažemo finalne uvijeske. Neprijatno mu je. 2050 dinara bi ukupan račun. 2050 dinara bi pojeli smo jednu picu, dva koktela i šta smo još imali, dve vode. Dve vode. Iskreno, ovaj restoran dela mi da je skupi možda malo. Skuplji ti restoran. Ali je brutalno kako izgleda. Iskreno dela, zato što smo uzeli malu picu. Da, male pice. Nismo uzeli ništa obilnije. Ovo je za jednu osobu pice. Pošto je Lea insistirala na koktelima i onda smo morali ih ušto da ti... E, pa daj je pisti koktele. Da, ali kažem, mislim da mi deluje da bi opet malo skuplja, da bi pizza bila malo skuplja. Naravno, Lea, opet muva konobare, konstant jesi. Nisam muvala konobara ovog čoveka, nisam stvarno. Ovaj čovek mi je toliko fin da ne treba jedan ga. Muvaš. Da. I idemo na posljednu lokaciju za danas. Na reci. U pitanju je restoran Rivera. Olivera. Ne, zaopinat ćemo kako se akcentuje, krećemo ka njemu. On je jedini restoran koji ne možemo peške, nego moramo da odemo po kola, jer bi nam peške trebalo 30 minuta, a napolje bi se razduvalo i sprema se olujčina. Uzet ćemo, znači, vesle i veslat ćemo u... Ana se juče postavila profi u vesle. Bravo, znači Venecija live, bravo. Upite vam, hvala. Plus kakuće, hajmo. Nađujem medalje do... Vidite da smo malo raspadnuti i da nismo u posljednjem restoranu nego u mojim kolima zbog toga što smo imali jednu situaciju. Pa ne vidite ovdje koliko mi je hladna ruka, objasnit ćemo posle. Elem, projde ti objasni. Pa vidite ovako, prvo moram da, prvo ajde kao pohvalimo grad je super. Jeste, i fini su bili jako ljudi u restoranu. Bili su fini jako ljudi, samo što ćemo imati doživotnu uspomenu da su deca jako nevaspitana, da su jednostavno... Mi smo kao krenuli ka kolima i kako se to da objasnim? Vidjeli da je moj retrovizor visi. A onda, cijela strana je izgrebana ključem. Pa, baš je Petar video isečak i polomljeno zadnje sve. Ne znam uopšte razlog zbog čega je to tako. Niti nekoga ugrožavamo, niti smo mi ti ljudi koji nekoga vređaju, ponižavaju i slično. Pravimo ono, mislim, kao najzanimljiviji kontent ikad imamo i verovatno ljudima to smeta, ali smatram da nismo ništa loše nikad uradili nekom da bi se ovako nešto što dešavalo. Deca su jako katastrofalna, zato što... Čak, i prijavili smo sve policiji. Sve smo prijavili policiji, naravno sve će se saznati, tako da ti ljudi koji su to uradili sigurno će da se sazna ko je. Tako da, ako misliš da si sad neka faca u školi što si to uradio, ne, nisi faca, nego si degenerik. Naravno, dok je policija radila uviđaj, nama su prilazili ljudi bez obzira na to što je Lea van sebe bila, što smo svi bili šokirani, deca su najnormalnije prolazila i jako ste nevaspitani, jako ste bezobrazni i malo poradite na tome kako se ponašate. U svakom slučaju mi nastavljamo serijal bez obzira na sve, samo da se odvratite popravkice i ljubimo vas puno, nadamo se da se ove situacije više neće dešavati i da roditelji hitno povedu računa o svoji deci i njihovom ponašanju. Gledajte šta vam deca rade, gledajte samo, pratite, da. Nemojte im kući govoriti evo vam 1000 evra, idite, provodite se, nego gledajte malo šta vam deca radi i koga prate. Ljubimo ih i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao!